kad mi... A ovaj ti si deo slike storeći. Obavezno se vidi majstor zanata. Uradi sam. Uradi sam. Naravno se treba da pošalješ. Treba da trećaš. I može kolega jedna demonstracija. Da se vidi šta smo radili. Kave za? Pa, ajde malo da vidimo kako se čisti. I? Minut. Aj sad obratno. Sad može da se lakira. Ne. To. Stani. Viš, zdrži. Znaš i to je greška. Tvoja greška. To izvadi. Vidiš. Sve ima svoje. To. Vidiš sad kako je kako treba. To je to.